Po rečima poljoprivrednika sa područja Staropazovačke opštine, poljoprivredna godina za proizvodnju strnina je bila izuzetno dobra. Prinosi se kreću od 5,2 do 7 tona po hektaru. Jedino na njivama, gde je pšenica ležala u vodi od prolećnih poplava, prinosi su manji. Prinosi su oko 5200, a na žetvenoj površini 5800 kg pšenice koja je u standardu ispod 14% vlage. Možemo biti zadovoljni, hektolitarska težina jako velika, preko 80%, kvalitet je jako dobar, bolesti nije bilo. Đorđe Mihajlović, poljoprivrednik, je na 10 jutara imao ječam i pšenicu. Ne pamti ovako dobru godinu, jedino mu se ne dopada cena, ali on je zato sve količine uskladištio i čeka bolje dane. Imao sam 5 jutara pšenice i 5 jutara pivarskog ječama. Na pivarskom ječmu, koji je skinut 15. juna, prinos je bio 3,6 tona, a pšenice je bilo 3,5 tone. Isto je bilo na pojedinim parcelama, u tri parcele, pa je na pojedinim parcelama bilo malo oštećenja od vode. A inače, kvalitet je odličan. Hektolitar, uopšte kvalitet zrna, samo mogla cena biti malo veća. Pšenicu sam skladištio, a pivarski ječam je prodat i isplaćen je po 18 dinara. I to je sve završeno. E sad pšenicu ćemo ostaviti, pa koliko budemo mogli da čekamo. Bilo bi dobro kad bi mogli da prodamo i da obavimo jesenju setvu. Da kupimo đubrivo, seme, repromaterijal. Dok svode bilanse o žetvi, paori u Staropazovačkoj opštini željno očekuju kišu kako bi orali njive i pripremili ih za predstojeću sezonu.